Jelena, ćao. Ćao. Dobrodošla u Inspiracije. Hvala što si me pozvala. Hvala ti puno što si pristala na razgovor sa mnom. Evo da pozdravimo sve moje pratioce, gledaoce. Neko vreme me nije bilo i sada sam ponovo tu. Započinjemo novi ciklus sa fantastičnom gošćom Jelenom Sremić, koja ima neverovatnu inspirativnu priču i sa kojom razgovaram u Zagrebu, u hotelu Esplanada, mom omiljenom hotelu, koji jednostavno, ne znam, toliko je lep ovaj hotel Jelena da vraća čoveku volju za život. Evo malo ljudi čisto da vide gde se mi nalazimo. Ja kad god dolazim u Zagreb, odsedam u ovom hotelu. I danas mi je ogromno zadovoljstvo što pričam sa tobom. A vidi, ja sam počašćena, znači da sezonu otvaraš sa mnom. Otvorim, napravila sam pauzu. Da, napravila sam pauzu, malo sam bila prezasićena, nisam bila inspirisana. Ali tvoja priča je toliko inspirativna i iskreno, ja sam ti rekla, nisam znala za tebe. Naša zajednička prijateljica mi je... Da. Čula je, znala je da idem u Zagreba i pre toga mi je rekla, slušaj, ti moraš da intervjuišeš Jelenu, to je jedna neverovatna osoba. A Maja je napisala na jedan divan. Yes, članak, yes. Članak, priču o meni, to je toliko prekrasno. Dakle, da sam se samoj sebi... u pitanju je Maja Izquierdo, naša zajednička prijateljica i zaista, mislim, eto, rekla je, ti moraš Jelenu da upoznaš, onda sam te ja malo špionirala na Facebooku i malo sam, jeli, te googlala i stvarno sam bila ona u fazonu, wow, kakva žena, čoveč. Tako da, volila bi da prenesemo ljudima tu tvoju fenomenalnu energiju i tvoju fenomenalnu priču i ona u svemu ovome što je fascinantno je što si ti jedna žena borec, da ti ja kažem. Jer tvoja priča ima težinu. Jel se osjećaš tako? Da, osjećam se baš kao borec. Kao žena borec. Da. Jel da? Da, ono ratnica. Ratnica. Da, ono da. Kao dio sunčeve. Da. Zrake neke. Amazonka si prava. Da, baš se tako osjećam. Yes. Da. Ti si... Ova roba, to je samo ono... Ne, pa ja moram da našim dragim gledaocima, pratiocima, da jednostavno vide kako si ti šik u toj svojoj snazi, da tako kažem, i lepoti. Vrlo si doterana. A najrađe volim nositi koplje. Voliš koplje? A koplje si sakrila. Koplje si sakrila. Ajmo mi njima nešto prenjeti. Da. Lijepo, da. Ti si se bavila slikarstvom i onda si negde oko 40. godine rešila da se baviš bodybuildingom. I ne da si se, to nije bilo ono kao bavim se bodybuildingom, nego si postala šampion u bodybuildingu, ili tako? Da. E, aj sad, možda mi kažeš kako je došlo do toga, šta ti je inspirisalo? Ja mislim da sam ja sam u sebi inspirirala. Ne znam, ne mogu reći ništa ovako, nešto... Ja mislim da sam sam u sebi zato što sam krenula u to slučajno, a nisam se ništa pripremila, nisam ni znala da postoji bodybuilding prije, isto, nisam ja ni vidjela bildera, nisam ja imala dečka bildera, nikog nisam znala, znači ko se bavi bodybuildingom. Na tjelesni nisam više, što je bitna stavka. Nisi imala patike. Nisam. Ali ima jedna stvar, kad ono se vraćaš unatrag, da te uvijek u životu stigne. Nešto što ti moraš napraviti i od čega ti bježiš jer nećeš, a moraš, a nisi toga svjestan da moraš, te jednostavno stigne. Tak sam ja u srednjoj školi da dobijem 2 iz tjelesnog, morala trčati za školu kad je ovaj vidio kak ja profesor, kak ja brzo trčim. I da skratim priču, ja sam trčala bosa jer nisam htjela starce gnjaviti s tenesicama, nisu baš ni imali novaca, pa bolje da dobim za nešto drugo nego za glupe tenesice. Mm-hmm.
Tako da sam ja trčala bosa za školu sve 4 godine i osvojila 3 zlatne medalje. Wow. I to je bilo sve od sporta. Znači, da. Doći na natjecanje da mi pokažu kako da otrčim, gdje trebam doći kraj. Mm-hmm. I to je to. Da. Ništa, na kraju sam bila 7. u Hrvatskoj. Wow. A opće, moji roditelji nisu ni znali da ja trčim. Mm. Da sam trčala za školu i samo da dobim 2, dobila sam 3. Da. I onda sam, zapravo sam zapravo se to. I onda nakon 100 godina, evo mene opet u sportu. Da. Ali u težem obliku, zato što jer sam onda bila mlađa i da sam onda nešto krenula, bilo bi sve lakše. Ali kad da. Ti kreneš 39, da. E, tu je sad već... Da. Kompliciranije. Da. Možemo ne? Da kažemo, ja znam da ti ne kriješ godine i zašto bi sada imaš 52, je li tako? 52, sad ću 53. Da. I mogu reći da se osjećam mladom koja stari. Tako si nekada. Ono, age is just a number, pa nije baš to tak sve. Ja starim, ali sam mlada. Evo, to bi tak. Ma tak. Ti si super, tak, da ti kažem. Bliže. Ali nešto. Čekaj, sad, daj mi reci, to mi je malo onako, kako baš, mislim, bodybuilding, ono čovječ, što baš to, što nisi nešto mislim, drugo? Pa da je zato, pa ja mislim da je to ovako, da ti odluke neke koje donosiš u životu, ja možda da sam htjela, ne znam, košarku, ne mogu previsiti. Preniska sam, da. Ne znam, balet, di ću u balet sad. Ostalo da. Mi samo to. Da. A, jednostavno se potrefio da onda u tom budem super. I da, da. Mi na kraju sad taj bodybuilding i izvor mojeg prihoda. Prihoda. I da ja od toga i živim. Da. I tu sam se razvila i s jedne strane i osobno. Znači, da. Kao osoba i kao sportaš i nove stvari sam tu unijela. Mm-hmm. Sad sam i taj bodybuilding i zdravstveni fitness i fitness, sve sam nekako to. Da, rekla si mi da imaš ljude koji imaju zdravstvene probleme među svojim klijentima. Da. I dosta. Koliko su ti problemi? Pa imam ljude sa velikim zdravstvenim problemima. Mm-hmm. Radim se u klinici, poliklinici mogu reći ime. Mm-hmm. Ona inovatorica, isto žena velika, doktorica Maja Roje Novak, ona radi sa oboljelima multiple. Mm-hmm. E, i onda ja s njima isto radim. Mm-hmm. Imamo super rezultate, to mi je genijalno. Da. I taj bodybuilding, znači sam sve uklopila, zapravo je to nekakav zdravstveni bodybuilding. Da, to je neka nova grana. A čekaj, imaš i ljude koji imaju i psihičke probleme, je li tako? Ima. Da. I isto pomaže, isto ima super rezultate. Mm-hmm. Jer sad ovoga, možda zato što sam i starija krenula mm-hmm. u sve to, pa imam i nekakvu drugčiju cjelokupnu sliku mm-hmm. o životu, o tijelu. Tako da mislim da taj bodybuilding, zapravo to jačanje tijela da. I jačanje mišića, zašto mišiće u tijelu i zašto uopće postoji i što mu je funkcija, je povezano i sa duhom. Mm-hmm, mm-hmm. Tako da ovoga, recimo ovi što su psihički oštećeni, zakinuti, ne znam kako da imaju problema, jako dobro se osjećaju od toga. Da. A i onda kad učim stalno, pa sam razvila neke svoje tehnike, da. Znaš, pa uvijek nešto mogu novo ubaciti, tako da. I to su ljudi različite godine, imaš i mlađe i starije, da, to je da, interesantno. Da, i mlađe i starije. Da. I ono prekrasno mi je, sad ne znam šta da kažem, da li mi je ljepše raditi sa zdravima ili s bolesnima. Da. Oba dvoje mi je super. Da. Znači, ovi što su bolesni, njih sve volim, zato što imaš tu, dobila sam ono s njima, tu vidim da imam tu veliku empatiju, da mi se tijelo čovječje, znači ono ljudima se, sad ću biti onak plastična, gadim se, ne znam, ako neko, ne znam, nosi pelenu, neko, mm-hmm. meni ništa. Mm-hmm. Znači, ono, sve mi je to dio života da. I ne umanjuje mi čovjeka. Sve prihvatiš. Sve prihvatim i sve pitam i da. Mogu sa svime raditi. Da. Ne?
Tako da onda mislim da zbog toga mogu, imam dobru bazu, mogu pomoći puno i onda se i psihički se bolje osjećaju. Mm-hmm. Znači kad mi kaže da se, kad ju vidim da se je pofarbala, da se je našminkala. Znači, da, da, da se digla. Da. Pa to je ogroman korak. Fenomenal. Tako da mi je to super s bolesnima i kad vidim ono rezultate, te pomake, to je genijalno. Da. A sa zdravima, to je sad drugi svijet. Ne? Mm-hmm. Kao da imam dva paralelna svijeta. Da. I još svoj. Da. Ti si, ono što je interesantno i što bih isto obavezno ovdje pomenula u našem razgovoru, ti si majka, imaš sina koji ima 25 godina i koji ima određene zdravstvene probleme. Da. On je teško bolestan od treće godine. On je obolio od leukemije, pa tetraplegije, pa polineuropatije, pa Guillain-Barré sindrom, pa sad ima oštećenja bubrega. Morat će na transplantaciju, ima on je u kolicima. To je jedna dimenzija isto što je ono, što ja imam takvo dijete pa me i on izgradio kosom. Mm-hmm. Ta njegova bolest me izgradila bolju osobu, a isto sam prije bila dobra osoba. Mm-hmm, nesumnjam uopšte. Isto sam bila, a ovo me sad, kroz njega mi je to sam dobila, recimo, tu nekakvu dimenziju razumijevanja, baš kroz njegovu bolest. A koliko je to bilo teško? Mislim, ti si samohrana majka. Ma to je užasno teško, ja ne znam da li veći pakao postoji. Da. To je nešto najteže za roditelje. I ovoga, kak je ono kratak razgovor, htjela bi samo napomenuti. Ne znači da je kratak. Da, da. A znaš šta? Gde s tobom je kratko? Ti si tako inspiracija. Meni je, recimo, mene je izgradio, ja sam mu zahvalna, sam bolesti. Tipa što je ružno za reći, kako možeš biti zahvalan bolesti, ali evo. Mene kao osobu izgradilo tako i mogu onda i njemu pomoći. Njemu sam puno pomogla, ne? Da. A ovoga, i drugima sam mogla pomoći puno. I ovoga, i sebi sam pomogla. Sve to došlo ono kroz tešku bol. Ne? Da. Prolazili ste kroz razne faze u životu. Da, i to je bol jedna koju svi roditelji imaju kad ti se uvuče u kosti. Da. I ono, imaš osjećaj da ti kost plače. Mm-hmm. Da ti je kost tužna. Kad ti je bilo najteže? Najteže? U toj priči. Da, kad je sećaš možda momenta kad si bilo u fazonu odustajem, ne mogu više. E, nisam taj moment doživjela. Ja to nemam. Da. Ali mi je u svim momentima mi je bilo najteže. Aha. I zadnje je bilo, evo, to je zadnje ovo, kad je bilo sa bubrezi da se otkazali, to je već peta bolest. Znači, da. Već mi je stvarno, mislim, više ne znam šta da kažeš, Bogu, životu. I onda sjećam se ono vježbama, odem ja u svoju teretanu. Mm-hmm. I sva sreća, otišla sam u jednu teretanu gdje su bili ovi stariji dečki. Aha. I onda me znaju, pa me niko niš nije pitao. Aha. Jer sam ja vježbala i cijelo vrijeme se plačem. Aha. I ne mogu to zaustaviti. Ne? Da. I to sad samo curi i ja radim tamo biceps. I nema kod me, samo mogu, ja ću to. I u jednom trenutku vidim, oni sjede, njih pet, i gledaju me. Aha. A ja radim čučan. Da. I cijelo vrijeme se plačem. Da. Ja se cijelo vrijeme plačem. I da. To traje satima već. Ja tamo već dva sata. Da. I ja gledam, šta je? Pa koliko? Ja sam radila čučan sa 180 kg. Ja nisam, ja sam mislila. Čoveče. Ali to je ti nisi bila osjetila uopšte tu težinu. Ne. Ja sam mislila da ću ja sada, gdje sam rekla, Bože, pa daj mi još. Da. Pa šta je to za mene? Pa daj mi još, ajde, da vidimo koliko ću ja moći izdržati. Da, nevjerovatno. Nikad više nisam to čučila. Nikada. 155, evo. Treći mjesec. Ali ovo ne. Da. Ali sam ono, evo, tad mi je bilo
E možda mi je tad bilo najteže, zato kad je već bilo ono, stvarno si nekak iscrpljen, znaš, osjećam se iscrpljeno, a opet ne mogu reći da sam iscrpljena, imaš dosta godina pred sobom za život, ne? I onda ja sad kažem da sam iscrpljena, kaj ću sad sljedećih 20 godina govoriti da sam iscrpljena, mislim, kako ću živjeti? Da. Mislim, ja sad imam takav u glavi sklop, ne, koji je utreniran, valjda, ili sam se rodila takva, ne znam. Ali jako mogu razumjeti roditelje kad odustaju, kad postanu ogorčeni i tako, da. Ali ne bi smjeli, ne? Ali ti si toliko svoje dete podigla i inspirisala da on sada živi samostalno. Da. Što je fascinantno. Je. Njega... I sam brine o sebi. Da, i pitaju njega dečki ovoga koji su isto u kolicima na faksu, imaju asistente. I pritom ne živite, izvini što te prekidam, u istom gradu. Ne. On je u Rijeci, ti si u Zagrebu. I pitaju ga ovoga, znaš mi je rekao da su ga pitali kao kak se pereš sam. Da. Jer oni svi imaju asistente i tako mu nisam dala nikad da ima asistente. Asistenti uvijek mora čekati ispred škole, ispred da mi ga ne... Mm-hmm. Uvijek sam htjela da sve sam radi i ovoga i naučila sam ga sam. Mm-hmm. Mislim, imala sam ja problema s okolinom i zbog toga, ne, ali sve sam ga naučila. A kako misliš, kakvi su to problemi? Pa evo recimo, pitao ga je prijatelj jedan na faksu, on ima neki oblik cerebralne i ja pitam Toni, jel može na noge? Kaže, može 10 sekundi. Mm-hmm. Za 10 sekundi ti opereš kupaonicu. Da, da. Ti ne možeš ni 10. Znači, ako on može 10 sekundi studira, znači taj može oprat kupaonicu, fino mu pokaže. Mm-hmm. I sad dečko, veli Toni dečko priča, kaže, znaš, možda se je moja mama previše koncentrirala na mene. Rastala se, pa se previše na njega. I, nije, i onda u toj svojoj sili, koncentracije na tog svog sina koji treba pomoć, treba i ne treba, ti ga ne sposobiš. Da. I sad kak je bila korona, mali se dečko morao se vratiti u Zagreb. A ljepše bi mu bilo da je ostao tamo. Ne? Da. Ali evo, ali to ni tek sad zna kaj sve može. A čekaj, si ti rekao to Toni, ti ćeš da živiš sam, ti to možeš. Ne, on je sam odlučio, ali ja mislim, jedan dan sam si pomislila da sam mu možda ulila malo previše samopouzdanja. Aha. Sa svojim odgojom. Na malo tog previše on misli da može. Jedan dan se vozio svojim kolicima rotor. Aha. I frajer ispadne iz kolica nasred rotor. Čovječ. I on se, i ja verim njemu, pa čovječe, pa ovi ljudi okolo u autima, pa dobro da je neko živ ostao, herc je neko mogao otkazati, jer se ti zalečeš, on dok je tam ljudi, dok je izašao neko iz auta, on je već bio u kolicima i krenuo, ne. A ja verim, ali si ljude prestrašio. Da. Znaš, da, tamo je neko herc, neki stari čovjek koji je vozio čovjek. Ali to je super, vidiš kako si mu samopouzdanje ulilo, to je fenomenalno. Čuj, ja sam s te strane, a s druge strane gledam ono, znaš koliko, opet mi je teško zato kad vidim koliko on ima borbu sam sa sobom, neko ko je bolestan. On je sad u kolici, on ima i kateter na prsima zbog dijalize, ide tri put jedno na dijalizu. Mislim, jedan mladi čovjek, ne, i sad je to moj sin. Da, ne? Da. Kolika je to borba, znaš da on ovoga... Živi tako sa sobom, ne? Ti trebaš sebe, on sebe treba, obični ljudi zdravi, oni ne moraju prvo sebe izgrađivati kao osobu da bi funkcionirali u nekim normalnim stvarima. A neko ko je bolestan, on sebe prvo treba izgraditi kao osobu da uopće može profunkcionirati na van. I onda, to su stalno neke velike borbe. A opet kad gledam drugu zdravu djecu, bome je moj Toni za njih većinu, ono, znaš kaj, ne avion, nego ono, raketa. Da. Znaš koliko je samostala, ne, imaš ove zdrave. Ali zahvaljujući tebi, vidi. Pa sad je svjestan toga, ne, da nije otišao od mene, ne bi bio, još bi se svađali. Ne bi bio svjestan, da. Znaš što je meni fascinantno, što si ti
tako čovjek kad te vidi stvarno si ona wow pojava. Mislim, Maja me pripremila. To sve iza sebe. Ne vidi se, ne bi mi rekli da nemam ni dijete. Ne, nego tako si, znaš, stvarno si snažna i ona totalna amazonka i totalno kad te čovjek vidi nekako si kao žena koja je došla iz nekog stripa, iz nekog filma, akcijnog, ono, znaš, ono. A prosto... ja se ozbiljno tako sjećam. Da, jer ja osjetim koju ja život imam, koja je to borba. Da. I stalno, ja stalno moram negdje akciju imati. Akciju, da. I od kad sam se rodila, sam ja kad se sjećam, kad sam bila mlađa, ja sam se tu svoju snagu uvijek zatomljivala. Mm-hmm. Znaš, i onako sad sam bila nekako malo iskompleksirana. Mm-hmm. A sada... Ma sad, znači, na sve polja ide. Sada je, ono, jedeš malu decu. Je, da. Neću to da kažem, nije popularno zbog satanizma, ali znaju ljudi što hoće da kažem. Ali stvarno, znači, osjećam ogromnu energiju. Znači, ogromnu i mislim, i stalno neka radim, i stvarno, ono, vjerujem u čuda sad, znaš, onako da. Baš... Ono, ne, čovječe, prštiš nekakve... ono od inspiracije, ali zaista. Ali sam htjela da dodam... Na sve to, na taj tvoj fizikus i to kako zračiš, ti si jedna strašno ranjiva osoba. Pa non stop, da. Ja se za centrom za čas. A kad si najranjivije? Onako kad plačem se ili ovoga? Pa šta, kad se osjećaš ranjivo? Recimo, teško mi je gleatonija svoga, znaš, ono kad ima nekakve svakodnevne stvari, evo to mi je onako... Znaš, tu se ono, tu moram ono, tu odmah krećem ono u proces rađenja i reprogramiranja, ne? Jer ne želim da on osjeti to, znaš, mislim, osjeti onda i ja patim i takav, ne želim da ga to... Da ga opterećuješ. Da. Da, da. Znaš, nek vidi da se... A ovako, ne znam, gdje sam onako ranjiva, na djecu najviše sam ranjiva, znaš, na djecu, to mi je... Mm-hmm. Na djecu, mm-hmm. na stare ljude dosta, na djecu najviše. Na djecu. Nekako, da, da, da. Da, da. Nekako baš na djecu, o, odrasli oni se svi mogu nekak, znaš, sami sebe, ali djeca su nekako ovisna, da. Znaš, kad su malo uvijek traže nekakvu vodilju, nekak vodiča, nekoga, znaš, nekog uzora. Neki oslonac. Oslonac, da, evo djeca da. Su mi. Da. E, a reci ali najviše mi ovdje... se bavim sama sa sobom, moram ti. Okupirana. Vrlo iskreno i otvorena. Nemaš tu preživjeti u ovoj džungli. Znaš, ono, mislim, ljudi su zločesti, svakakvi su. Jes, toksični. Da, moraš ono preživjeti. Moraš, znaš, nisu svi dobri, nisu ti svi dobro namjerni. Onda, znaš, imaju, znaš... Nije mladost lepa sama po sebi i nisu sva djeca lepa, da se razumemo. To je moja deviza. E, reci mi, koji ti je omiljeni deo tela, tvog tela? Misliš, što najviše voliš kod sebe? Što mi je najljepše ili što mi je najbitnije? Što, što se tebi najviše sviđa? Pazi, vrlo si vredno radila na svom telu. Aha, ovako, šta mi se sviđa? Pa onako, sviđa mi se nos. Nos? Pa, gle... Lep ti je nos. Gle, ovoga sviđa... mislim, ja vjerujem uvijek da su, meni su svidjeti inače. I recimo, jedan dan kad sam bila... Nešto sam bila sa prijateljicom u crkvenici. Aha. I gledam ja te ljude, brdo ljudi, oni turisti, svi mi ružni i grozni, ajme, pita me Ljiljana, molim te, jesam ja tako možda loši, možda sam u bedu nekom, da. Znači, možda se loše osjećam da su mi, svi su mi ružni, da. Znači nisam vidjela lijepog čovjeka. A s druge strane nekako kažem, ja ti uvijek ovak tražim na nekom nekom. Nijansu, neko, ma mora nešto biti. Nešto lepo, da. Ma nešto mora, ono, baš ako nema ništa, onda je vrag. Da. Znaš, onda je stvarno ono, nema ni ljudskosti, ne tako, da. Šta ja znam, ne. Da. Ali ovako mi, mislim, jedino me je, kad su ljudi su onako plitki su. Aha. Površni su. Sad kak sam starija, pa mi sad nemam ni živaca. Jasne. Imam nultu točku tolerancije na glupost, recimo. Tu poludim, ne.
onda ovoga plitki su, pa su ovoga nesigurni, pa su ono, nemaju samopouzdanja, glumataju. Kako su ti iskustva sa frajerima, muškarcima? A svakako. A volim ja muškarci. Kako muškarac da priđe jednoj takvoj ženi, čoveče? Treba da ima herce. Znaš ko prilaze? Najčešće prilaze klinci, oni imaju herce. E, klinci su ludilo, da ti kažem. Oni su ludi, znači. Da, totalno, mislim. Ja imam najviše odvarača među klincima. Da, da. Nisu da. Normalni, ono, da. Ono, 25. Godište što je svira. Najgore, još i mlađi, ej. A nekak se s njima znaš najbolje valjda nisu zezam. Istrošeni, znaš. Pa nisu sjebani, znaš. Da nisu i da. Ovoga, i oni su onako još su ovoga neoštećeni. To, pa ne? To, da. I onda ono kad mu kažem joj daj glupsi, on se smije. A kad kažem ovom od 50 daj glupsi, to je ono, ono me mrzi, drama. Uvreda, gotovo, drama, znači ono. Ne, da, ne, sam, da. A ovi su mi nekako mi lakše s njima komunicirati, da. Znaš. Da. Slatki su mi ono, nisu mi recimo ovako interesantne za nekakvu vezu, to mi da. Nisu. Da. Ali su mi ovako su mi kao zabavne. Egzotične biljke neke. Apazonske. Onako nekad i pogledam, znaš, ono, jao, kako izgledam. A kakve izgledam. Frajere voliš? Mislim, ono, ne mislim na, pre svega na volim personality. Aha. Ja volim onako da. Karizmatične, to mi je seksi strašno. Uh-huh. Znači, može biti crni, bijeli, žuti, znači. Da, ne praviš tu razliku. Ne. Da, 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 okej. Okay. Ali, ono, ali sad ono gledam, ono, mislim, stvarno, mora biti pametan, jer duhovit. Duhovit, čim će nešto da. Glupo, ja sam gotova. Ono, mislim, ne mogu više dalje, uopće nemam živjeca. I od reči. Jer da, reči su da, da. Ono sve, deo su ništa. Gle, volim da je ono... Čuj mene, reči su sve, deo su ništa. Da nije bilo, ne bi bilo obratno. Eto kako deo ništa veže. Malo je obratno. Malo je obrnuto, da, da, da. Reči su ništa, pardon, mili moji, dela su sve. A ne volim da je papak, znaš, no. Ono, volim da se, evo, volim da se lijepo ponaša prema meni, znaš, da je gentleman. Da je gentleman, onda se ja osjećam onako ko curica, ženstveno jako. Ne? Da. I ovoga, ali volim ono, ako je muškarac, onda, mislim, ja se brinem za sebe stalno, mm-hmm. Ja svoj kruh zarađujem, ja sve, ali ako je muškarac, onda volim da se i on malo brine. Naravno, meni, ne? Ja. Da. Da. Ne, ne da ti budeš gentleman u vezi. Da. Znaš kako je Marlene Dietrich govorila, ja sam gentleman u srcu. Da. Tako da su, mogu da ti kažem, prave lafice koje sam upoznala u životu, a definitivno spadaš među njih, su gentlemani u srcu. Da, da, da. Tako da ti da. Si jedan gentleman u srcu. Jesam i odana sam, a i bitanga. Ono baraba da, sam. Da, da, dama i mangup. Da, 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 znam biti tamo. To je ubojita kombinacija. Da, znam biti. Makar sada, kak sam ono stare, malo sam se povukla, znaš. Da. Više volim doma biti, čitati. Da. I to. Mada vrcava si ovaj, ovo što sam vidjela na društvenim mrežama. A dobro, umeš volim onako malo da, kubati, znaš. Malo, da, da. Da, da. Vrcava si, vrcava da, si. Što je super, pazi. Volim, volim, onak volim malo. Volim flertat. Da, da. To mi je hobi. E, a pričaj mi malo o svom stilu. Stilu čega? Da, stilu oblačenja. A gledati se isto oblačim da. Uvijek. Znaš, šta imaš nešto. Sad na sebi? Imaš neke fenomenalne minđuše? Imam okice. Minđuše, to sam kupila, ja mislim, u DM-u. Aha. Ovu haljinu, to jesam kupila, ne znam nekako sam posao išla. E, haljina išla. Ti je tako dobra, čoveč. Ovo je iz outleta, onaj se neki... Oblačim se, i jakna ti je cool. A je, ja moram da kažem, cipile su haos, ej. Ne znam da li će ljudi udobne. Videti, imaju neki materijal, dlačice neke, da. Amazonska da. Beštija. Jel da? Amazonska za beštija. Za sve put fetišiste, ovo da, će da, biti da. Poslastica. Da će se javiti. Da, ne, da. Top ti je stil. E, ali isto ti se, imam da. I kratku kosu od 14. godine. Stvarno? Da. Nisi nikad nosila? Ne, imala sam 3 put
u životu. Kad sam trudna bila, onda su me hormoni spucali pa sam pustila. Aha. Onda sa 17 jednom i jednom sam bila bolesna. Evo i to sam ti, imala sam ti hepatitis C. A u čovječ. I slučajno ja saznala, išla sam ovoga, sad ga nemam godinama i nije im jasno kada ga nemam. Da, ne. I zvali su me iz infektivne, jer sam ja odbila liječenje nakon mjesec i pol, to sam ja se odbila. Nije im jasno kako ja nemam, znači samo antitijela imam. Wow, misterija. Ja. Da. She's a mystery girl. Da, da. I onda me sreo jedan dan doktor. A ja kad sam to imala, bila sam sva u kompitom buraza. Veli buraz, ne bi ja žensku, nikad ne bi spavao sa ženskom koja ima hepatitis C. Jako doktora, doktore, moj seksualni život, pa šta ću sad, neću me frajera više nikad u životu. Pa šta je ovo? Doktor je naravno sebe predložio jer je takav. Da. Ali mi je rekao da ne smijem dizat ništa teže od vilice, znaš. Aha, okej. Okay. Ej, prije 3 godine sjedim ja u jednom restorančiću i ide doktor sa svojom ženskom. Aha. I gleda. Aha. A ja neću ništa, znaš, ja velim frendici, pusti ga sad, nek se malo muči, znaš, da. Ja ga ono gleda sve, znaš. Ono, znaš, ne mre se skoncentrirat na hranu. Da, da. E mu bacam flert, znaš, da, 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 ono bezobrazan, znaš, da. A sa ženskom je. Da. Poslije sam mu došao i rekla sam, jer me se sjeća da sam to ja. Ne? Aha. E, onda je rekao da sam ono. Nije mu bilo dobro, brat. Da, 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 da. Da. I rekli ste ono, znaš, da ne su niš teže bilice, sad dižem u tege. Da, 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 da. Koji da, paradoks čoveč. Da, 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 da. Da, bio je malo zbunjen. Je, ali ovoga, evo ga, sad imam, sad je to već prošlo 10 godina i stavno i super si, ja. Negativna, da. Da, odlično. Tako da mi je to isto bilo. I tad sam imala kosu i to je to. Da, znači. Ti kao Sinéad O'Connor. Ona ceo život, ono. Kratko, da. Da, ceo život, da. I tak, ista sam, ono, ne znam, ono, baš, mislim, ista. Ali menjaš boju, ista. To sam provalila. Samo mijenjam boju, da. Da, da. Jer sam ipak žena, znaš, koja prati trendove. Ne, ma to je, ma totalno sam, ja sam, ti si moja fascinacija, čovjek. Znaš kako sam, sad ću onako da kažem, tako sam nešto bila u jednom trenutku pala. Ljudi su tako fucking dosadni. Jesu. Znaš, dosadni su, ono, malo ljudi me inspiriše. I onda je bilo ono, šta bre da snimam, koga da ono, s kim da razgovaram i poviš se ti kao ono anđeo neki. A baš mi je drago, znaš kaj, zato kaj ono jedan dan, tak sam izašla sam na naslovnici Jutarnjeg lista. Znam, to su ove naše najpopularnije. Znam, Jutarnji, da. I pisalo je na novinama gore, naša najstarija bilerica, ja u Belgama, Isuse, kakav glupan, sad ću ga zvati. Pa mislim, jel to bitno? Mislim, halo! I sad ja verim Toniju, sinu, im da. Daj pogledaj malo, kak mi je to mogao napisati, pa kao? I sad gledaj malog, da. On je mama. Da. Ali gledaj to s druge strane. Možda netko od 53 godine to čita i krene vježbati. A da, vidiš kako je Toni pametan. A da, malo je, pa što da, je, ne znam kužiš. Da li je to kod vas tako, malo je frustrirajuće. Baš sam pričala s mojim prijateljicama. Ja ne znam kako ovi naši ljudi zamišljaju da osoba ono, da. 50 plus treba da izgleda. Ne mislim. Znam, ono baš je grozno. Znaš, da štrika, da nosi neku punđicu, da ne znam, stavlja i protezu u čašu. I ono, jako mislim. Često vrijeđaju tipa. Mislim, nije meni uvredljivo reći stara žena. Da. Nije uvredljivo. Ej, ono, tipa, ali, izviniš da te prekidam, starica u zagradi 50, starica da. U zagradi 50, ali za te automobil godine, udario. Je, to je uvreda, to je ružno za reč. Mislim, zvuči ružno, mislim, ne ma, znam kako ja to objasnim, kreteski ali vidim skroz. Da nije na da. Mjestu. Da. Znaš, da se to kaže, da se nekoga ponizi. Da. A ne, da se ne kaže, ne znam, u smislu nekakvom duhovnom, znaš. Da, ali ne, ono tipa osjetiš se kao ružno. Dinosaurus, razumiješ? Pa da, i kao ja se trebam i oblačiti. Mislim, ne mogu se ja oblačiti tak kak se oblačim, ne, jer to nije sram primjer. Sram te bilo, hello. Jedan mi je rekao, to mi je i bivši, znaš, da. Ljubomoran i jadan. Da. Rekao mi, kak možeš biti, vježbala sam u teretani, vježbam u kratkim hlačama. Kad da. Sam solo, imam one
hot da. Pants. Da, da, shorts. Shorts, a kad sam s klijentima, nemam. Dragi klijenti, da znate, široke hlače imam, one, kaj mi vise, one muške, znaš. E, a s muškima kad radim, onda imam i kratke ruke. Aha, da, ne, da, sve je po onako. Da. I ovoga mi je rekao da kak mogu obući ta kratke hlače, imam da. Toliko godina. Da. E, moram da ti ispričam, kaže meni moja kuma, njen neki kolega, ovaj, gej, nebitno potpuno, mislim, pozdravim gej populaciju ovom prilikom, ali ono kao čovjek, Bog zna kako od stila i to sve, nešto je neka žena prošla i on kao, ovaj, jo, pa nekako mi ovo ne priliči njenim godinama i ona kaže kao, dođi da vidiš nešto. I kaže, znaš šta sam uradila? Otvorila sam Instagram i pokažem mu tvoje fotke. A ja ovog leta ono cepala, ja obožavam šorci inače, to znaš. I on kao, pa ko je ovo žena, pa koliko ima godina, pa znaš, ono kao, dobro, okej, okay, kao, povlačim reči, kao, neću više da me... Znaš, blesavo je što ljudi imaju predrasude, fucking, mislim, to je toliko glupo, znaš. Ja znaš kao imaju predrasude u vezi svega, da. Ali ja mislim da je to tipično, gledaj, ja sad pričam za Hrvate, vjerojatno i Srbiju spadaju, pa jer je isto nekako geografsko područje, a i možda ta genetika se već ispremiješa yes. zbog Jugoslavije, znaš, pa je to već da. Ono u genima. Ma mi smo bre slični, neka pričaju što hoće. I kaj sam htjela reći da ovoga, da imaju predrasude, da su prema svemu što im je novo i šta, čega se boje, imaju strah ili ne razumiju odmah negativno po yes, tome. Da. Znači odmah kritikuju. Kritiku. I vole davati kritike, a niko ih nije ništa pitao. Tako je. Oni daju svoje mišljenje o nečemu, niko te nije ništa da. Pitao. Znači, nemoj davati mišljenje. Ako te niko ne pita. Možeš ili pohvaliti. Tako je. Ako ti se ne sviđa, onda šutiš. Naravno. Mislim, a to je stvar ne kulture. Pljuješ po nekome. Da, ne, nemoj nekoga drugog vređati. Isto, ne znam, kad vređaju ženu, ne znam, stara žena, anoreksična žena, debela žena, mišićava. A dima za muškarce toliko. Jest. Niko ne kaže stari frajer otrcani, nisam to pročitala. Pa upravo si, ne, nema. Oni su šarmantni kad su da, stari. Da, oni su šarmantni. Da, on je prosjet, to je šarmantno. I taj kabuščić je baš onak kak treba biti, ne? Jest. Za te godine. Zreo muškarac jedan, onako. E, ali ima jedna bitna stvar. Da. Bodybuilding, da. Znači ovako. Sad je, prošle godine su ga vratili natrag, ženski bodybuilding. Aha. Bio je ukinut godinama. Mm-hmm. Zato jer po muškim sucima da. One izgledaju premužem. Aha, okej. Okay. I ne izgledaju atraktivno. Da. Ukinu ženski bodybuilding, a muški ostave. Da. I ovo muški, oni mora tako, oni, to je normalno, ne? Ali žena koja diže 100 kila, ne može ona imati tako izgledati, ne? Da, da. I sad su vratili. Zamisliti to. Zamisliti tu. Grozno. I tu točno vidiš kako društvo diše, zapravo yes. kako cijeli svijet diše. Mm-hmm. Znači, ženi ovdje je isto kao ženi u Americi. Mm, jasno. Hvala evo, Bogu, mislim, stvari se menjaju. Da, meni to, ja sam primijetila recimo i na mom sinu, koji da. Nije vidio naš, neke stvari, ali ipak zna imati, znaš, valjda je to u DNK već yes. unutra. Ne, to je stvarno teror ovo što si rekao sa tim. Teror. E, pre neko veče, lik, dečko jedan simpatičan i tu i tamo ono, napiše neku finu reč, vrlo kulturan i dugo me prati, kaže, vi ste onako mladalački budni, pazi, u dva noća. Mislim, šta znači fucking biti mladalački budan? E, tu sam već bila u fazonu, alo, dete, mislim, no šta. A znaš kako čudni mi se su, dopao ne. Ovako jedan, mi se dopao mali, ovo je 30 godina, znaš, mislim se, nisam rekla, mislim se, znaš kaj. Ja sam za tebe prestara, znaš, s njegovoga. Da. Ali s moga gledišta nisam.
Nisam, možda vam samo malo premlad, ali mislim, da. Nemam taj, ja pak nemam opće osjeća. Ja mislim, znaš, ako se neko nekom sviđa, da tu opće nema granica nikakvih. A ovdje opet se vraćamo na temu, opet muško-žensko, znači muški je od uvijek, on može imati 20 godina mlađu. I on je frajer. Da, a sada je drama što Madonna ima frajere od 26 godina. Zašto bi bila drama? Da, drama. Tako, kuku, da. Ona 63, da. On 26. Da, da. I toliko je neki hejtuju. Meni to super. Znači, to je strašno. Ono. Da, ali, znaš kaj se još htjela reći? Kao, sad, jao, izveo baku. Možeš misliti Madonna baka, ej. Da. Pa kod nas u Srbiji, kažu, ne znam, bio je neki, imamo nekog reality igrača kao deda od 40 godina. Eto, moram da ti kažem da i muškarce vređaju isto. Pa možeš ja misliti sam... deda od 40 godina. Jesi, ne želim sam misliti što ovdje misle o meni u teretani, daš, ovi klinci. Pa ja sam njima ono Metuzalem. Ja imam ono 53, znaš, to je njima ko 103. Ono, fuzono, jebote, kako živiš, bre, kako da, hodeš, da, kako da. Dišeš, kako jedeš, bre, da. Kako se krećeš. Da. Pa ne, pa moramo da se zezamo, pa daj, da. Bre, je, dosta više tog terora. Ali ovoga, znaš kaj mi je super? Super mi je opet kad vidim da mu se sviđa. A da. On ima 20. I onda je sav u komi, jer ne zna šta da misli, sav se zbuni. I onda se mislim, ba baš lijepo malo da mu se ipak otvore ti neke horizonti, da, vidici, da. Znaš, da ipak se malo šokira, se sam se sobom se šokira, znaš. Da, sad je kod nas ovaj drama, pod navodnicima, jedan poznati mladi glumac je u vezi sa 17 ili 19 godina starijom ženom. E, reci mi, šta misliš o internetu? Sve najbolje. Sve najbolje, osim što svi vode tako savršene živote. Svi su toliko savršeni, imaju savršenu djecu, imaju savršenog muža. I svi su kod psihijatra. Ako pogledaš, sad psihijatri, psihoanalitičari, psihoterapeuti imaju najviše posla. I mislim, što im je profilni zid savršeniji, da su u većoj depresiji, da su nesigurni i tako. To misliš? To mi, zapravo sigurna sam. Aha. Znači 100% sam sigurna. Ne? Uh-huh. Znači što ima više savršenog muža, kojim želi da mu cijeli svijet čestita rođendan, jer ima savršenog muža. Mislim da je to grozno, da su totalno depresiji. Da ima savršenu djecu, da ima sve, savršenu svekrvu, savršeni stav, savršeno društvo, da će sve savršeno, a toliko su nesigurni. Mislim, ti kad uživo vidiš, ti na cesti, ja vidim samo ljude koji su, se ne smiju. Mm-hmm. Su neki povučeni, ovako hodaju, nemaš ti čovjeka da hoda ovako. Mm-hmm. Svi nekako ovako hodaju. Mm-hmm. Znači, nije sad to što ne vježbaju, nego to je podsvjesno već, on ovako hoda, ne? Aha. Ali na Facebooku je savršeno, jebač je savršen. On je savršen, ima savršenih muškaraca. On ima sliku sebe i žene na profilu, ima sliku Majke Božje. Mm-hmm. Duhovan je, od njih imam najviše perverzija. To je točno. Da, da. Da. I mislim da su ovoga, i zapravo ljudi tak jedni druge lažu i samo se hrane svoju nesigurnost, umjesto da kaže ono, gle, loše mi je, imam premalu plaću, ja bi ovo ništa, osjećam se neuspješno. I malo tak, pišu. Da, da, imam malo pišu, rekla mi je, da sam u bedu, da ja mislim da je to. Sad će da nas mrze. Daj ono reci, ili nemoj niš govori, znaš. Tako je. Ali kad lažu, onda znaju jedni druge laže. Ja gledam ono klinci, znaš, ono recimo Instagram, šta će? Ono, mislim, imaš ono, staviš jednu sliku, javi mi se ono od 300 klinaca. Da. A onda gledam cure, stoji kraj mene na Instagramu i ne mogu ju prepoznat. Da. I ona hrani svoju nesigurnost. To je znači jedna mlada osoba koja sad laže sebe, laže ljude.
na najgore prema sebi. Sad ona odrasta i svake godine je starija i šta je sve loše. Da, da. Znaš, kako biti sretan u životu? Sve bi bilo mnogo jednostavnije kad bi ljudi bili iskreni, znaš. Da. Mnogo bi bilo manje ono, komplikacija. Ja razumijem Misice, ja ću biti Misica i borit ću se za mir. Znaš šta? I da su svi ljudi dobri. Ti jesi stvarno Misica i totalno si me očarela i ja bih s tobom pričala do sutra. I moram odmah da ti kažem, već razmišljamo o sledećoj inspiraciji i o našoj sledećoj priči, jer ovo što ti pružaš je stvarno raritet. Hvala ti mnogo. Ja ne znam na čemu. Ja sam uživala da se ovako podružim s nekim kao ti. Kako ne znaš na čemu? Ženo, ti si bomba, ali u pravom smislu. Ona ekskluzivnija, stvarno bomba. Svaka ti čast, ona žena, ratnica, borac, pritom ono, neverovatno ženstvena. Koji to prepoznaju mene. Znači, onda bi ja se još dodatno hranila. Znači, ona bi još narasla. Ja mislim da prepoznaju. Ja mislim da pravi ljudi, da. Sad ja sebi dada kompliment, ali nema veze. Mislim da oni neki pravi ljudi, real people, što bi se reklo, da oni prepoznaju te ljudske vrednosti koje ti nosiš. Ja ti želim mnogo, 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 mnogo uspeha i sreće i zdravlja u ovim ludim vremenima, zaista. Malo pre smo obe došli do zaključka da treba imati mnogo jak um da bismo opstali. I ti si jaka žena, tako da ne sumnjam u tebe uopšte. Čuvaj mi se, budi mi dobro i dođi nam u Beograd. Hoću, doći ću uskoro. Da te očekujemo ovde. Da, doći ću se. Hvala ti i moram reći tvojim slušaocima, gledateljima, da si divna. Ja, hvala. Da si prekrasna, da si inspirativna i da mi je bio užitak s tobom pričat. I da si žena ispred vremena. Wow. Tako, malo se vi u Srbiji zamislite. Malo ćemo mi njih, ne, te sve. Da dovedemo u red. Ma da, ne možete tako više. Hvala ti mnogo, mnogo, draga Jelena. Može. I vidimo se u sledećim inspiracijama. Može. I to brzo. Bye. Bye.